ispala si Maja Lažov. A ti to ne želiš. Ja znam, ti najviše mrziš. Što sam ja ispala Lažov, što sam branio. Zašto si dve nedelje pristala, tako piše pitanje gledalaca? Zato što sam se zaljubila u njega. Da. Lagala si zbog njegovih interesa, znači? Pa ja ne mogu da sve svalim na njega, zato što smo to radili obostrano. Znači, to je negde obostrana želja. Da, da nije obostrano, zvala bi se masturbacija. Mislim, da se razumemo, ja uvek negde to onako podelim pola-pola. Ja sam to isključivo radila zato što sam ja to tako htjela. Nije od mene ni na šta naterao, niti je rekao da ja nešto moram. Ne, to je bilo obostrano. Ja smatram da sam ja pogrešila što sam to iznela, ali sam to rekla zato što je on mene u tom trenutku iznervirao u afektu. Nisam ništa slagala, ali sam to tako rekla. Ne mislim da je to okej. Sa moje strane, ali isto tako, ne mislim da je okej sa njegove strane da negde... Znaš, ne možeš ti da... Ja sam osetila. Ja ne mislim da je ona scena ovde koja je bila užasna sa moje strane što sam ja njemu uradila, da je to razlog. Ja mislim da se on negde... hladio od pisma i da je to samo išlo jedno po jedno, jedno po jedno. Tako da, lagano, ne mogu ja da stanem da sam ja... kako je bilo? Kaže, zašto si pristajala da lažeš dve nedelje za Stanislava? Zato što sam se zaljubila i zato što je to bila naša obostrana želja. Nije on mene, dečko, ni našta naterao, pa sad ja tu da kažem... A je bio dogovor da ćutite? Da. Čim ste gasili kamere, kako ti kažeš? Da, da, da. Stanislave? Je li ona lagala zbog tebe ili po dogovoru? Pa ona da nije pričala, ne mora lagati. Ona je najprije pričala, pa mora lagati. I to si upravo. Ona da nije pričala, ne mora lagati. Ona je najprije pričala, pa lagala. On je bog. A šta sam lagala? Ništa ne mora lagati. Ona je najprije pričala, pa lagala. A šta sam lagala? Ili najveća laž ta, Stanislave, da ste imali tako otvoren seks u hotelu Deveć? Kako? Jel la... Samo malo. Je lagala za seks da ste imali u hotelu i u WC-u u vanjskom? U hotelu nisam imao nikad bio. U vanjskom WC-u? Kad budemo videli video, pa ću pričati. Ne može. Dobro. E, a znaš što je meni fascinantno? Oni se smeju ovde... Šaki nije uspeo dugo to. Oni se smeju ovde, a ja negde mogu da pretpostavim da se ljudi njima napolju smeju. O tome koliko ja lažem. Mislim da sam sa tim odgovorom sve rekao. Misliš da njega misliš? Da. Niste videli sad Mijenu na facu izlazi iz... Zašto? Šta sam ja lagala? Gledam ja Mijenu, pratim u jednom streamu non stop. Mijena je... Bog. Mene, vidim. Ja ću da se smijem kad mi se smije. Tako je. Da je problem... Komentariš šta ti želim. Da mi je smiješno. Kao napolje što su znali za seks Suzane i Mikija, a mi smo ovde... Pa ti se smej! Majo! Čovjek nije rekao, nijeste ni nije rekao, je pustite klip, pričat ću. Da. Ali onda se ono prvo pitanje što je bilo Stanislava... Evo, bebica je tu. Evo ga, živi. Ono prvo pitanje što je bilo da je Maja cinkara odnosi na klip iz WC-a, a ne na ono što je Maja iznosila ispod pokrivača. Milane, što je moralnije? Kriti, nekako, sigurno. Ovo ti jako pametno, baš ti se... Jesi vidio? Da si bio s Miljanom, delovo si pametnije. Moguće. Da je bio seks ili nije bio seks. Ili reći da je bio seks. E, to je sad od njih dvoje. To je pitanje i kod Maje. Ako je on već pogazio, kako Maja kaže reč svoje čerke. I njemu je... Maja kaže, Maja tvrdi da su to gledalci vidjeli. O tvrdi da nisu, da to nije bilo. Ovdje je suština. On kaže komentarista kad bude klip. Ti mene prvi demantovao, a evo. Ja kapiram, Maja, ovdje je suština. Tvoj osnov govori sve. Ako se dogovorimo da gasimo kamere, to što ovi ljudi ne znaju, ne znači da napravo nije. Ne ide dalje. Ako se čutio, to je naša tajna. Ako neko to iznese, izdana je privata priča. Ja smo ko dan. Ovdje je Maja izdala njega. Da znaje, ne mi nije koga to boli konco, znam prvoga dana. Što ti reka prvoga dana? Što reka 58. dana, dajem primjer. Mogu ja još ne primam. Znači, sad je rekla sama, znači, ako si čutala 15 dana, 16 si izdala. I opet, evo, o tome se priča. Stanislave, tiše! A nije moja ideja uopće bila niti WC, ni bilo šta. Nego to je bila Majina ideja i Majina želja. I onda me na kraju, kada je to bila želja, me ukanalila. E, samo to je. Da, tebe neko terao ona. Bila je prije ideja za drugo mjesto gdje je ona znala gdje je to prošlo, pa sam uhvatila, pa ja nisam htjela to drugo mjesto. A što ti meni hoćeš da kažeš da sam ja tebe na nešto naterala? Nisi me naterala.
Ja sam išao. Predlagala. A nije sve što moguće da čujem što priča. To je to, predlagala i na kraju ukarnala. I najprije ona pričala o tome svemu. Šta sam lagala? Pa onda morala lagati o tome svemu. Ja nisam lagala, ništa. Jer ti misliš da bi ti pre mogao da izdržiš ta dva meseca, koliko je bilo ta, dva meseca bez seksa nego ona? 100%. Ne. 100%. Milion posto. Milion posto. Zato je rekao ti bolestno da ne možeš bez seksa. Ovo sve je dolazno zbog toga. Znači da je bilo seksa, ništa ne bilo, nijedna svađa, ništa ne bilo. Sve je bilo u redu. Pa ako ćemo tako, onda si ti tvoju nervozu i tvoje frustracije nakon pisma ispoljavao svojom nervozom prema meni ignorisanjem, hladnoćom, zato što nisi imao seksualni odnos. Ne, nego mi glava bila vani. E, to je sada priča da glava su se razvoje privukli, samo seksualno, s izrednima, ne emocijom. I kad sam ja to govorio, vi ste mene napadali. Ja ne! Evo, sad je dokaz dok ste se imali seks bilo. To možda sa njegove strane. Prijatno, lako nogu. Samo seksualno, mogu da... Tako je. Što znači, ako je to tako? E, ako je to tako, to znači da je onda on sa mnom folirao i da me je gledao kao seksualni objekat, ja sam se u njega zaljubila. Čim on kaže da je dobro, da mu je super, da se osjeća odlično, a ja tako je, nema to veze. A ja se osjećam loše, mislim od sinoć ne, ali se generalno... A sad je priznao da je to bila tvoja ideja da si ga ti u kanalima. Moja ideja jeste bila, ja njega nisam... Znači priznao je da je bio seks. Priznao je znači da je bio seks. Šta to znači? Rekao, Majina ideja bila i... I pa jer sam onda ja lažu. Ko je onda lažu? Bila si dve nedelje. Rečeni su mene, Maja, u kanale. Ti ne znaš šta pričaš. On se izgubi. Znači ga mi ona spada. Nije problem, ali ja kažem, znači onda si ti to, onda dolazimo na ono što govorimo, da si ti planski. Evo, malo po malo mi dolazi na Milenino izlaganje. Ja ne kažem, ja ne mogu da tvrdim da je to tako, ali ako si ti sve to negdje imao u glavi, nakon pisma kada ti je to stiglo, ti si krenuo da se kladiš, kažeš glava ti je bila na polju, ako onda, znači ti si sa mnom završio odnos, tebe boli uvok. Znači onda si me gledao kao seksualni objekat i iskoristio, ja imam pravo tako da mislim. Jel' tako? Ko je onda tu kriv, ja ili on? Okej, moja loša stvar što sam rekla... Loša procena. Tako je. A niko tebe ni na šta nisi natrio, nisi ti mali, imaš 36 godina. Vrlo dobro znaš šta radiš u svakom trenutku. Hajde čujemo Izolu. Samo naočare, Zola, molim te. Dobro večer. Zašto je Maja pristala dve nedelje da laže? Pa iskreno, Maja je baš odlijepa za Stanislavom. To je moje ovo što sam zavljala. Maja je baš odlijepa za Stanislavom. Iskreno, Milane, ja pričam s njom već prethodnih par dana, nije joj dobro, ovo je njena nemoć. I jednostavno, ona ne može vjerovat da je Stanislav neko ko kad kaže gotovo fertik, da je to stvarno tako. I sad je ovdje, tu dolazi do problema što ona možda još uvijek misli, a i generalno mi ukućani, ne znam, čovjek nisam vidio enigmu kao što je Stanislav, da ga ne možeš provaliti u nekim stvarima. Čovjek kaže gotovo za sva vremena i to je to. I Maja sad pokušava možda i iz nemoći neke stvari da razriješi s njim. Međutim, nikom nije jasno zbog čega je Stanislav odjednom zbog te situacije baš tako to sve prekinuo. Niko ne može to da poveže, pogotovo od ovih ljudi ovdje. Ja pokušavam neke stvari koje sam možda vidio na polju da povežem sa svim ovim i pričao sam s njim o nekim stvarima, međutim, on još uvijek to negira, a svima nam je poznato da ovdje ne možemo neke stvari negirati, da kad tad istina izađe na vidjelo. Međutim, Maja je neko koji je sad uplašen, ja pričam s njom, baš mi je rekla juče ili prekjuče, ona smatra da je sve ovo nekako bilo isplanirano s njegove strane, da je na neki način možda... Ili njegove ili njegove Mionine? Pa, ona smatra samo njegove, ali vjerujem da nakon ove večeras, s obzirom kako se neke stvari ovdje brane, kako jedni druge... Realno, mislim, ja sam pričao i sa Ša neko večer o tim nekim... Eto, vidiš kako realno čovjek komentariš, znači realno gledaju ljudi situaciju. Ne, čovjek me pitao šta se dešava, ne mogu ja sad da pričam ono što sam ja vidio, na primjer, ne znam, nije u nekim situacijama, ali realno ovdje, ja mogu da tvrdim da sam na TikToku vidio minimum 20 snimaka, neću preuveličavati, jer se Stanislav i Miona očigledno gledaju i gdje flertuju. Zna to Ša. To nije informacija neka, to je nešto što se vidjelo. E sad, ja sam pričao sa Stanislavom, budemo vidjeli kada je znači. On je, znaš, on tvrdi da neće doći do pomirenja, ali nije to taj žar kao kad priča o Maji sad, da neće doći do pomirenja. E tu mi sve smrdi, iskreno, ne mogu još uvijek da donosim neke zaključke s toga, ali hoću da kažem da u ovoj priči, šta je bitno, koliko god mi smatrali i Ša i Maju kao možda i ovakve i onakve u odnosima, Ša, saslušam, ima veze s tobom.
Koliko god mi smatrali tebe i Maju u ovim odnosima i možda bolesnim u nekim situacijama, ali niko od njih nije glup i svako namiriše neke stvari, niko bez razloga ne namiriše ništa. A samo da te pitam, jel smatraš mene onako glupim ili... Ja tebe nisam nikad smatrao glupim i smatram da svaki tvoj... Ovo je njegovo mišljenje, ljudi. Ovo je moje mišljenje, iskreno, ja nisam... Što smatraš da svaki bi čovjek Maju da čujemo što ovo? Što da kažem, ja sam neko ko uvijek šta razumije u ovim situacijama i sve potpuno iskreno. Da sam ja na tvojom mjestu u nekim momentima, ja mislim da bi se 300 puta možda i gore ponašao. Iskreno. Da, evo ja sam pričala sa Zola. Nisam Zola, nisi rekao Zola. Dobro, pa šta su tu govorio? Ja sam pričala sa Mićom. Djevo, kad ti se gleda sa bišnjim dečko cijelo vrijeme, a ja nije glupo. Ja sam vidio par snimaka iskreno gdje se su... Pa je da li glupi li? Šta je? Je li glup ili nije? Nije, vole, jede čokoladu, živaju. Ne mogu ja reći da je on glup, druže. Pitala ga ono, ćemo čokoladu kaoš. Kakve veze ti snimci imaju sa njim, je li on glup ili nije? Očigledno da nije glup, ako zbog tih stvari pravi frku i neke stvari povećuje. Pa zbog toga da nije glup. Onda znači da je kvaran. Što je kvaran? A što je kvaran? Što je kvaran? Ajmo, Kvariša. A što je kvaran? Milane, Zola kada je ugušao. Mene boli kurac za muzičku karijeru. Ako to radi, onda on svjesno onda pušta da je njegova djevojka gleda bivše dečke. Pa nije svjesno, on se čovjek pokušava izboriti. Sa čime šta? Pa kad se zaljubiš, druže, razmišljaš, ne znam, niši nikoj mozgu. Pustio da puca, razumiješ šta? Realno, koji Maja sad što pokušava neke stvari da misle da nisu takve, ona u svojoj počest zna da je to možda tako. I sada govoriš da šansi da se ona gleda sa bivšim dečkom, a da se bori s tim. Ne znam da li on to zna, sam kažem neke stvari koje sam ja vidio. A šta si neko da zna? Ako znam da je glup. Pusti Miću, dobro. A šta ćeš? A što je glup? Ja ne razumijem šta je glup. Što? Pa što bori se čovjek? Miću, ja sam pametan. Pa bori se, šta? Ti si znaš da sam pametan. Realno, pokušava da izađe na kraj. Znači, ova Miša cijela je spolja, šta? Sad ću da se spodam. Šta misli ovo spolja? Pa šta će čovjek vidi neke stvari i nije mu jasno, ne može se pomiriti sa tim. Pa sa tim da opravdanje da se ne zboriti, on se može zboriti. A šta je sije, a šta je sije? Što ona to radi, što ona njemu ne kaže? A čekaj sad, dobro ja iš, Božite, a šta je sije, a šta je sije, a šta je sije? Što ona njemu ne kaže doviđenja? Milane, a što ona njemu ne kaže doviđenja? A čekaj, što niko ne kaže na, i ono što mi ona ne kaže šta doviđenja? Ona ne ume da raskine. Pa ne, pa ne ostavljaš ni ti njega, i ti si uz njega. Šta je onda Miona? Je li Miona glupa ili je pametna? Što Miona njega ne ostavlja? Miona kaže da... Šta Miona kaže? Što ona njega ne ostavlja? On nikome ne gleda. Ovo ne pati. A znači Miona odgovara da se ovo sve dešava svaki dan? Je li Miona odgovara da se ovo sve dešava svaki dan? Od koje priče, onda ona poliran? Ne, ne. Jeste, pa to je to. Što je vi ne vidite, kaži? Šta? Vjerujete, ne u sve ne vidite. Pa znači ona uživa u bivšeg dečka i da svaki dan pričam o njemu. Ko muškarcu bi to prijavo, realno. Moramo biti najveći debili da mu odgovara da mu djevojka svaki dan priča o bivšem. Realno. Slušajte sad. Ja nemam šta, mislim, sad slušat ću te. To ti je samo moje mišljenje. Gledaj, pričaš zašto ja njega ne ostavim. Ili zašto on mene, zašto neko ne prebacu. E, sada ti kažu. Ma ja vas... Stani! Pa stani, pusti Miću, sad sa mnom pričam. Znači, Šaj u više momena. Ja sam rekla da ja njemu verujem. I to je to. On je meni rekao više puta, ja ne verujem. Ja mislim da on igra realit samo da me ne voli. Da me voli. On. Ko da igra realiti s tobom? Pa da bi neko igrao realiti na svoju sjecu? Ma ne! Zola, ne razumeš, nisi me skapirao. Nina što se nisam upalio novo. Ja igram realiti. Da ja igram sa njim realiti. Ša misli da ja sa njim igram realiti. I da ga pod navodnicima... I idemo na reklame, voli Balkan. Zbog čega ona ne ostavi čovjeka koji misli za nju da igra realiti? A zbog čega ona njega, gdje mi odgovor? A gdje mi odgovor? A gdje ti odgovor?